najprije kao like, kažem svoje neke iskustva, odnosno utiske sa ove izložbe. Ja sam veoma zadovoljan i slike su prelepe, kažem, pričam to kao like, ali na kraju krajeva svi mi imamo pravo na svoje sud i svoje mišljenje. Dakle, vrlo su lepe slike i želim da se zahvalim organizatoru na ovoj divnoj izložbi, na ovoj divnoj koloniji, na ovoj divnoj ideji da prikupimo umetnike iz 15 gradova Srbije i da oni izvesno vreme provedu na Staroj planini. I lep je naziv Tup Tam, što bi rekli vi tamo vamo po Staroj planini, i da Stara planina kao jedna nepresušna inspiracija upravo bude i inspiracija ovim umetnicima da naslikaju ove slike koje mi ovde vidimo. Nadam se da će se ova kolonija nastaviti i organizovati sledeće i tamo sledeće godine, jer je to divna promocija i Stare planine, lepo druženje, lepa reklama za naš grad, i kao što sam čuo od organizatora, svi koji su bili ovde prepuni su utisaka, pozitivnih utisaka, i veoma su zadovoljni.